O, gde ste bre igračini, dobro došli u novi video. Kao što možete pročitati iz naslova, napokon je došlo vreme da Kešić snimi setup tour. Tako je, napokon je vreme da vidite kakav je moj setup, tačno specifikacije i sve, zato što ste mi to mnogo tražili. Ali ovdje fali samo jedna stvar, znači samo jedna stvar fali u ovom klipu, a ne mogu da provalim tačno šta. Aha, da! Pa fala najjače majice na Balkanu koje su uskoro u prodaji, radi se sajt, tako da spremite se svi da naručite kad izađu. Tako je, to je jedino falilo, tako da, bez daljeg odugovlačenja, ajde imamo moj setup, ne znam kak će zvuk biti tačno sa mikrofonom, zato što trenutno hvata ovaj mikrofon, ali ne znam da ću moći sve vreme. Ajde imamo moj setup, šta ja to sve ovdje imam i da vam kažem tačno specifikacije. I prije nego što vam pokažem ceo setup, zamolio bih vas da se subscribe-ujete na kanal kako biste postali igrač. A mi ajde odmah da pređemo u klip. E pa igračine moje, ovo je moj setup, tako je. Vidjeli ste već u prethodnom klipu za setup koji sam izbacio, ja mislim, prošle godine. Slično je otprilike, a ovo je skroz nova soba, znači niste me vidjeli u ovoj sobi od kad sam se preselio i ovaj setup sa ovim stolom i sve. Tako da, ajmo krenemo od samog početka. Inače, znam da vas najviše zanima ovo čudovište ovdje od kompjutera, ali reću i specifikacije za to polako. Krenut ćemo od ovog mikrofona. Mikrofon koji koristim je Rode NT USB mikrofon, znači to je tačan naziv mikrofona. Ako mene pitate, prezadovoljen sam, znači prezadovoljan, bukvalno mikrofon kida, znači ne može biti bolji. Plus je USB mikrofon, tako da to znači da ovim kablom vrđu ide direktno u komp. Nema to ono potrebe za napajanje itd. i tim sranjima, to ne volim nikako. Onda imamo moju tastaturu, u pitanju je Cooler Master tastatura, isto tako Cooler Master miš, nije mehanička, obična tastatura je, ako mene pitate, imao sam mehaničke, ali posle nekog vremena me nerviraju i počinju da smaraju onako ono kad se čuje deng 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 deng. Tako da, običnu tastaturu imam i Cooler Master miš. Što se tiče podloge, White Shark podloga, trebala mi je velika podloga, čekaj fokus. Trebala mi je velika podloga koja će onako da ceo setup popuni, bukvalo. Što se tiče samog stola, u pitanju je sto iz IKEA, znači fazon, ono, sastavio sam sam sto, kapirate. Hteo sam ovaj sto i hteo sam i ovo da mi dodaju ove fioke ovde. Fioke da ne otvaram jer je krš veliki u fiokama, bukvalo. Tako da, sto iz IKEA, on je bio negde oko, ne znam, oko 15.000 dinara, sve, ceo sto, bukvalo. E sad, neću vam pričati cene svega u fazonu ono detalje, jer ostavit ću, zato što ću ostaviti na ekranu negde ono, kad svaki proizvod pokazujem, ostavit ću ime proizvoda pa vi možete sami da googlate cene, jel tako? Krenut ćemo od ovog monitora, ovdje je u pitanju neki Fujitsu monitor koji sam uzao polovan na kupujem prodajem, bukvalno bio je fazon 50 eura, bukvalno, samo mi je trebao jedan za čitanje komentara. A Tešiću, zašto imaš tri monitora? Jedan za čitanje komentara, jedan za streamovanje i za gameplay, drugi za OBS studio i da pratim sve scene. Bukvalno, prosto objasnio sam vam sve, ono, život streamera, bukvalno. Znači, tu je taj, nije sranje monitor, ali ono, ništa poseban. Onda ovdje imam moju web kamericu, u pitanju je Logitech C920, ja mislim, predobra kamerica, ako hoćete budete streamer, bolja vam ne treba, znači ne treba. Onda dolazimo do Zvezde večeri, moj monitor koji obožavam, bukvalno skoro sam ga uzeo, jako sam ga povoljno uzeo, zašto sam ga uzeo uzeo sam ga polovnog i kida, u pitanju je Asus Republic of Gamers, evo tačno ovdje oznaka ako nekog baš zanima, u pitanju je 144 Hz monitor, bruka kako kida može i da se ovako ono podiže i okreće, ali to ne koristim ono bukvalno. I ovdje malo treći monitor, u pitanju je HP-ov, ne znam tačno oznaku iskreno, fazom uzeo sam ga u Gigatronu za oko 100 evra nov. I to je bilo to što se tiče mojih monitora. Ovdje ima jednu stvar koju ja obožavam da koristim, a to je u pitanju za ovo pozadinsko osvjetljenje. Vidite vi kako meni setup sija od pozadi i to mi je jako cool. Znači, čekaj, fokus. Jako mi je cool da mi setup tako sija. Baš ono dodaje čaroliju celoj sobi i setupu. Znate koliko je meni lepo kad ovako bukvalo treba da uđem u sobu i treba ovdje ja sednem. Znači, bukvalo prelepo osjećaj. Ne znam kako objasnim, uživam u ovom setupu. Da, nisam vam pokazao stolicu. Tamo je krš ogroman, sine, vidi, shorts mi tamo stoji, vtf. Stolica je
neka obična, znači nemam pojma marku, bukvalno uzeo sam je fazom, znate kao svaki gamer hoće da ima gamersku stolicu, ali verujte mi, smori vas posle nekog vremena, mene je već smorila i ništa mi nije zanimljivo oko nje, bukvalno. Sada pređemo na zvezdu večeri, to sam rekao i za ovaj monitor, ali koga jebe. Moj komp, znači to je moj komp, ništa posebno nije, znači bukvalno obično crno cooler master kućište, ovdje su moje sluške koje su isto sranje, ovdje je moj zvučnik koji je star 10 godina, fun fact, bukvalno. To jest woofer onaj, ali nema već, zamijenit ću to kad tad. I još jedan mora stvara, kažem ovdje moje osvjetljenje, jej, gledaj kako se ono pali. Dođete ovdje, kliknete, bam, i to svetli sine, WTF, vidi ovo, a? I to sve se napaja odavde. Neka gupanjam da bi pokazao komp. Okej, zvezda večeri, ovaj komp, sad ću vam reći tačno specifikacije kompa jer me svi to pitate. Evo ovako, moram ovako da snimam da biste i mene vidjeli i da bih tačno rekao konfiguraciju da nešto ne pogrešim. U pitanju je procesor i7-8700K, uzeo sam ga pre nekih 2 mjeseca, 3 mjeseca, procesor ne može biti bolji, znači ne može biti bolji, prezadovoljan sam. Onda grafička je GTX 1060 od 6 GB, ona je malo starija za taj procesor, znači trebalo bi za ovaj procesor neka od 1080, a meni obavlja posao, znači majicu uskoro prodaj, meni obavlja posao i bukvalo mi ne treba druga, ono, sasvim je zadovoljavajuća. 16 GB DDR4 RAM memorije, HyperX ona, prezadovoljan, ne treba mi više. SSD od 256 GB Kingstonov i 2 TB hard disk, ne znam tačno koja marka, bukvalno. Ako vas zanima, ono, matična je Z370, ako se ne varam, mada realno to nikog ne zanima, ono, ali skroz ono ok, matična za moje potrebe. I eto, to je bilo to otprilike što se tiče mog kompa, ono, sve ste vidjeli, sve ste čuli, prezadovoljan sa mojim sad setupom, znači bukvalno prelep, znači ne može biti lepši za mene za sad. Doduše, nekad u budućnosti ću, ono, u budućnosti kad ne budem znao šta ću s parama, zamenit ću ova dva monitora, čisto zbog estetike. Ne trebaju mi jači, ali zbog estetike, ali sad me boli kurac za to radim, bukvalno. Hoću vam reći da ovo sve što ste vidjeli u ovom klipu, sve sam sam postigao, znači sve sam sam kupio i sebi obezbedio, tako da hoću da vam kažem da sve možete radom i trudom da postignete. I ovakav setup ja sam, znači ne znam sad posebno cene svega i nemojte džaba vam pitate, googlajte, a sve ukupno sam računao da mi setup vredi negde oko 2500 €, znači recimo tu negde cena, i to je za mene nevjerojatno. Naravno, nisam ja u kešu dao ono 2500 €, evo ono, ovdje ceo setup vremenom se nadograđuje, uzmete novi monitor, stari prodate, uzmete novi mikrofon, stari ste prodali itd. I ono, nadograđuje se vremenom i dođe se do ovoga. Radom i trudom sve ovo možete postići bez ikakvog problema, radite na svojim snovima, imat ćete sve ovo. Meni je ovo nevjerojatno kad gledam da imam, iskreno, zato što sam uvek mašt ovakvom setupu i bilo mi uvek u fazonu wow brate, nema šanse da imam ovako nešto, i evo, ostvarilo se. Ja moram još jednu stvar da vas pitam, raste ruka, a? Raste sine, gde ne raste? Prezadovoljan sam i sa napretkom u teretari. To je bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali igračine, samo sam na brzinu htio vam pokažem, mislim nije na brzinu, ono, lepo ću ja izeditovati ovo, htio sam vam pokažem ceo setup i to je to. Eto, sad znate tačno šta Tešić ima i šta Tešić koristi kako bi streamao i kako bi snimao klipove jako kvalitetne za vas. Još jednom hvala puno što ste gledali ovaj klip igrači, nadam se da ste uživali, lajkujte klip obavezno i pišite mi u komentarima kakve još klipove želite da snimam. Ti koga gledaš, ako nisi subscribe na kanal, ne znam šta čekaš, klikni to subscribe dugme i postani igračina, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!